iz Saveza pronalazača Srbije, naš današnji gost je Ratomir Šinik. On će nam predstaviti svoj izum, to je vertikalna vetroturbina. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Kako ste došli na ideju da napravite ovu vertikalnu vetroturbinu? Pa, evo vidjet će naše slike gledalce sad. Da, ovo je stari napravljen prototip vertikalne vetroturbine, a ideju sam dobio pre par godina i to sam vremenu ovako... Usavršavali ste, ali tako? Jeste i dobio sam od ministarstva prosvete neka materijalna sredstva da napravim prototip to turbine, a to je stari prototip ispred vas. Djelo nekako onako je mala, zgodna za dvorišta. Jeste, upravo je to. Kućnu upotrebu. To je za kućnu upotrebu, za individualnu upotrebu, a za razliku od onih velikih turbina od kojih se prave vetroparkovi, ona je zgodna za individualnu upotrebu, za farmere, za individualne domaćinstva, za brodove, za plovne objekte, za jahte, da spune njihove akumulatore, jeste, da ne bi to radili u lukama ili palili svoje agregate. Dobro, ali zar nije ovo sve stvar matematike? Dakle, treba izračunati koliko plaćamo električnu energiju, koliko plaćamo struju koju potrošimo i da li nam se isplati da kupimo od vas ovaj projekat, za koliko će nam se isplatiti vremena? Vek trajanja ove vetroturbine je 10-15 godina. A isplati se za jednu godinu, godinu i pol dana. Mislim, to je otprilike taj odnos. Koliko snagu može da stvorim? Da li ona zaista zavisi od vetra? I kako mi da odredimo mesto na kome ćemo... Pa to rade stručnjaci koji gledaju mere ružu vetrova na tom mestu gde hoće da se postavi ta turbina. Tako da uz tu turbinu koja ima dosta ovih krila i veličina krila daje plus ruža vetrova daju snagu te turbine na to mesto. Koji je maksimalni kapacitet proizvodnje? Pa, zavisi od veličine turbine. Ako je velika... Dobro, recimo ova srednja veličina. Ova turbina, ova je to prilike kilovat i po do 2 kilovata. To je visina ukupna sa postoljem oko 2,5 metra. Što je dovoljno za? Dovoljno za jedno onako domaćinstvo? To je za jedno domaćinstvo, jer ta sva struja koja proizvodi, ona se akumulira u akumulator. Čuva se. Čuva se u akumulatoru. I može se koristiti i kad nema vetra, neko izvesno vreme. Tako da, mislim, ono se u drugim zemljama jako mnogo koriste te male turbine. Ovo je mala turbina za proizvodnju električne energije, sopstvene električne energije. Da li vi, jer su ljuti na vas iz EPS-a što više niste njih koristili. Pa još ne znaju za ovu turbinu. A ne znaju još, da. Da li vi koristite struju iz sobstvene turbine u vašem domaćinstvu? Ne, ne. Mislim, ovo je tek napravljeno pre par meseci, tako da još se nije pročula. Pa razmišljate o tome? Pa razmišljam, ali treba da se zainteresuju sami potrošači. I koliko može da košta jedna? Srednje veličine, recimo, ovako vidimo sam. 3-4 hiljada evra, mislim. Ne više? Pa, zavisi od veličine turbine. Počeli, na primjer, od 3 hiljada evra do... Mislim, na zapadu je sve to dvostruko i trostruko skuplje. To dobro skuplje. Da. Tako da se to... Puno hvala. Molim što ste bili gosti iz programa. Hvala što ste nam predstavili svoju vertikalnu vetroturbinu. Da, Ratomir Šinik. Da. O sportu sada, posle pauze zbog utakmice reprezentacije, ovog vikenda igra se 9. kolo fudbalskog prvenstva.